O, pogledajte porciju Quentina. To je ljuti sos, mamice. Je li to sve za mene? Ja sigurno neću jesti prva. Tako je, jer će prvi biti Danny. Ozbiljno. Jao, dobro. Probat ću to. Poželite mi sreću. Jao, to je bilo ljuto. Dovoljno je. Danny, da nisi slučajno zaboravio na nešto? Tu još pola. Jao, drugari, zašto mi to radite? Znam šta da radim. Treba uzeti veću flašu, sipati sos unutra i razblažiti ga vodom. Onda neće biti toliko ljut i moći ću da ga popijem kao sok. Pa barem se nadam. Ostalo je promućkati i može se probati. Ljuto, ali podnošljivo. Jao,